I pozdrav, sada sam prošli u moj novi gameplay. Ljudi, danas nastavljamo sa novim simulatorom, kart shop simulator, tako da idemo odmah u gameplay. Okej, ništa, ajmo mi da otvorimo našu radnju, pošto vidim da čekaju ljudi ispred naše radnje. Kao što vidite gore, imamo 456 dolara, 1032 od 1210 XP-a. Imamo nove kesice, možemo čak da kupimo još neke, tipa ove nove. Uzet ćemo... pa nemam pojma, ajde uzit ćemo dve ovako. To je to, ok, 288 dolara imamo. Uzit ćemo ovu jednu, ok, i ovdje ćemo da poređamo. Ovako. Imamo i ove druge, to je to. Ovako, ovo da bacimo. E sad, jednu kutiju ćemo da otvorimo, samo ovo da spustimo ovdje dole, jer imamo ovdje mušteriju. Ok, 2 dolara, izvolite prijatelju, ovi već igraju ovamo. Ok, ja trebam da prodam još dve sličice, opa, evo, jedna sličica, 2 i 34. 34, ok, to je to. Još jedna, ljudi, sličica, još jednu sličicu da prodamo i mi smo prešli ovaj task, a do tada ćemo da... da uzmemo neke kesice, ajde ovako, i da ih otvorimo, da imamo šta ćemo da dobijemo, možda dobijemo nešto dobro. Okej, ništa. Opa, evo ga, 19 dolara, brate, nice. To je to, tri nove sličice, super. Okej, ajmo dalje. Imamo, da li imamo sreće za još, ovdje ništa, a dobro, imamo nove sličice. Za naš album, dobro, 5 dolara. Okej. Imamo još jednu. Ok, imamo i mušteriju ovdje na kasi. Dobro, neka sačeka dok ne otvorimo naše sličice. Dobro, ništa special. Evo ga, kupio je sličicu. To je to. I mi smo prešli task. Ok, šta kaže, mora da završim 100 checkouta, to je na kasi. Imamo 63 od 100. Dobro, ova misija iskreno nije teška. Evo, 64 od 100. Tako da ćemo ovo lagano da pređemo. Okej, to je to. Ništa, ajmo mi da otvorimo još ovih kesica, da vidimo što ćemo da dobijemo. Ništa special, dalje. Ajmo, idemo dalje. Opa, evo je, 21 dolar, brate. Dobro, i dobili smo nove, isto. Super. Okej, čekaj, vidimo, ajmo da uzmemo ovako i da poređamo još, ovako. Već ovdje da poređamo. Ok, i ovdje da popunimo ovako. I uzet ćemo još ove dve i mi ćemo da otvorimo ove dve, da vidimo šta ćemo da dobijemo. Ok, da vidimo ovako. Ništa. Dobro, ajmo dalje. Ok, to je to. Čekaj, gledaj na kasi koliko su ljudi došli. Ok, kupljena je sličica. Dobro, 8 dolara, izvolite. 47 dolara imamo. Trebamo da proširimo malo i našu radnju. Sad, vidjet ćemo da li ćemo u ovom klipu ili u sljedećem, ali uglavnom moramo da proširimo našu radnju. U pogledu što kupuju sličice, brat. Ok, to je to. Ajmo ovako. 0.30. Izvolite, prijatelju. Ovaj boks ćemo da bacimo ovdje. Ok, ajmo da vidimo zapravo imamo neke sličice koje su... Ako imamo duplo da postavimo, ali da vrede nešto. Ok. Ovdje nemamo. 2.76. 1, 2. To je to. Ok, i postavit ćemo ovdje, ovdje. Da, to je to. 2.76 za 3 će da je prodamo. Mada, to je to. Opet da budemo u nekom profitu. Ok, level 6 smo. Ajmo da bacimo pogled, imamo šta nam se otključalo. Dobro, kesice nam se isključavaju nove na level 12 tek. Da imamo dalje što imamo ovdje. Dobro, ovo ništa za sad. Čekaj, imamo mušteriju. Dobro, 17.50. 17 i 50. Izvolite, prijatelju. Ok, ovi ovdje igraju. GG. To je to, 70 od 100 imamo... Za sad, za ovaj task, vidjet ćemo da li ćemo to završiti u ovom klipu. Čekaj, da li imamo još neku sličicu da vredi. Imamo ove, uzet ćemo ove dve, uzet ćemo ovu jednu. To je to za sad, dobro. Ništa, ajmo ove da postavimo, znači ide tu, tu i tu. Ok, idemo ovako, 1, 2, 3 i ovako.
Ovako. Ok, to je to. Poređili smo ovamo ove sličice. Što imamo duplo. To je to. 2,80. 80. Izvolite, prijatelju. To je to. 528 dolara imamo. E sad, koliko beše košta da mi proširimo našu radnju? Sada ćemo to da vidimo. Ok, 300 dolara košta da mi još proširimo našu radnju. Mislim, mogli bi, iskreno, ili da sakupimo još malo para. Ok, ovaj gleda sličice. Kupio neku sličicu. Super. Ajmo da vidimo što je kupio. Aha, kupio je ovo. Dobro, 3 dolara. Aha, ovaj čeka ovdje sad za ovo. E, trebao bi da kupim još jedan ovaj 100, iskreno. 200 dolara. To je to. I da postavimo ovamo da oni mogu lepo to da igraju. Ok, stavit ćemo ovdje ovako. To je to. Neka ima 3 stola. Jer dolaze sad dosta njih i onda ovaj, nema mjesta ovdje za ove koji će da igraju ove karte. Uglavnom, ajmo ovako da vidimo. Da li kupimo još onda sličica? 81, aj uzet ćemo ove. Uzet ćemo dve ovako. Ok, 106 dolara, 225 nam je ostalo. Ajmo ovako i da poređemo prvo ove ovdje. Tako. E sad, čekaj da provjerimo cenu. 2,98, dobro. 4,75, opa, ove su skočile. Skočila im cena. To je dobro. Ok, ajmo mi da otvorimo još kesica. Da imamo šta ćemo da dobijemo. Otvaramo sada one prve kesice. Imamo, možda dobijemo nešto dobro, a možda i ne. Ljudi, ništa special nismo dobili. Dobili smo samo možda jednu kartu od... Od 14 dolara, ali to nije ništa. Čekaj, ajmo da uzemo ovo i da poređemo ovdje. To je to. I ovo da bacimo. Ok, 339 dolara trenutno imamo. Aj, kupi neku sličicu, prijatelju. Kupi, kupi. E, trebao bi ja još da poređem ovdje isto. I ove što manje vrede, što ima veze. Njih ćemo da stavimo... Ovaj... I njih ćemo stavimo da prodajemo. Čekaj, ajmo ovako. Imamo što imamo duplo. Evo, ovu imamo. Jednu, dve. Ovu... Imamo ovu, imamo ovu. Ok, nešto stavljamo ovako, ovako, ovako i ovako. Ok, ovu nemamo gdje. Ok, poređao sam sličice, tamo da se prodaju. Idemo ovako, 18 dolara moramo da vratimo. To je to, ok, 78 od 100 njih imamo. Još malo i prelazimo ovaj task, 425 dolara. Ajmo, mi ćemo da otvorimo još tri kesice da vidimo šta ćemo dobiti. 3 dolara, dobro. Dobro, i ovo su sve duplikati, brate. Dobro, nema veze. Opa, evo je još jedna, 16 dolara. Ja mislim da ovu imam duplo. Nisam siguran. Da, imam duplo. Tamo ću da stavimo ovamo da se prodaje posle. I zaradimo pare. Opa, 44 dolara, brate. Nice, brate, gle ova kartica. Čoveče, i tu nemam. GG. Ok, e, čekaj da upalimo svetlo, brate. Ne vide ovi da igraju karte. Otvorit ćemo još tri, da vidimo šta ćemo dobiti. Iskreno, bolje mi idu ove prve kesice nego ove druge. Znači, bolje karte, to je ove sličice dobijem. Opa, gle ovo, 10 dolara, nice, brate. Skoro smo otplatili ovo, jebote. Opa, 65 dolara, što je ovo, čoveče? Ljudi, ove kesice, brate, znači... Au, brate, mili, gle ovo. 72 dolara. Nice. Ove plave kesice su najbolje, iskreno, definitivno. Nego one. One tamo ništa ne dobijam, ovdje makar dobijam nešto. I to dosta para. Okej, okay, e sad, ova što mi je duplo, čekaj, imam ovdje mjesta, nemam više mjesta. Ništa, ali kad budem prodao ove. E, ovdje treba da smanjim cenu, iskreno, za ovu. Pošto košta 17... Market price, ja ću joj stavim za, nemam pojma, za 26, a? Pa da. Brate, stavio sam 80 i nešto, brate, neće niko da kupi za toliko, iskreno. Okej, okay, ništa, ajmo da otvorimo još tri kesice i završit će se dan, tamo da zatvorimo našu radnju. To je to. Okej, okay, opa, tri nove kartice smo dobili sada. 18 dolara ukupno. I posljednje dve, ljudi, otvaramo da vidimo šta ćemo da dobijemo. Dobro. Ništa. Ok, ovo su sve duplikati. Dobro. Ajmo dalje. Dobro, ništa. Ok, pa dobro, ne možemo svaku da dobijemo, brate, nešto. Ok, završavamo dan. Ajmo da vidimo da smo u profitu ili nismo u profitu.
Opa, u profitu smo plus 46 dolara. Iskreno, do jaja. Ok, peti dan. Ništa, ajmo da otvorimo našu radnju. To je to. Ovde sličice imamo. To je to. Čekaj da imamo ovako. Šta možemo još da uzmemo? Da vidimo ovako. Gle ovo, brate. Gle što sve ima, čoveč. Ovo nisam video. Opa, šta je ovo? Workbench, brate. Šta ću ovde da radim, brate? Šta da popravljam, brate? Ne razumem. Ali ok. 1000 dolara košta, brate. I to se otključava na level 10. Čekaj, nijem da li imamo nešto da platimo. 150 dolara, 23. To je to, dobro, platili smo. Okej, opa, čekaj, imamo mušterije. Ovaj će karticom. 14.80. Okej, još 19 mušterija, brate, mi smo prešli ovaj task. 4 dolara. To je to. Okej, super. E sad, zakupi neku sličicu ovde. Nije niko, a? Ovo 65, dobro. Ovo je 16 dolara, imamo dve, nju bi trebali da stavimo. I ovo je 5 dolara, imamo dve. Okej, ništa, ajmo ovako, mogu neku da sklonim? 1, 2, 3, ovako, to je to. Okej, evo je kupio karticu. 3 dolara, to je to. 22 dolara, smo joj stavili cenu, inače market price je 16. Kupit će neko 100%. Ovi čeka ovde da ovi igraju. Okej, ljudi, još 16 osoba da dođe i to je to, prešli smo. Mogli bi sada da kupimo još ovih kesica. Još ovako dve. To je s ovih kutija. To je to. Ništa, ajmo ovde da poređamo da je fali. To je to. Ovu će spustimo ovde, a ovu ćemo da otvaramo. Jer imam neki osjećaj, ljudi, da sada dobijamo dobre sličice, tako da ajmo da uzemo ovako. To je to, ništa, otvaramo da imamo šta ćemo da dobijemo. Okej. 337 dolara. What the fuck. Kao što sam rekao, ljudi, znači imao sam osjećaj da će da dobijemo nešto dobro i dobili smo karticu od 337 dolara. What the fuck. Au, brate mili. I joj, čoveče, ovo ide odmah tamo, brate, da je prodajem. Definitivno, brate mili. Au! Znači, otplatili smo ovih svih, koliko, 60 nešto sličica što smo kupili. Brate mili, ja ne mogu da verujem, ljudi. Ali me ovo ukenjalo sada, znači, haos. E sad, da li da stavim odmah ovu karticu ili ne? Čekaj, imam ovako. Kartice. Čekaj, ova je skočila. Znači, dobro, dobro. Uglavnom, ljudi, da li da stavimo ovu karticu od 337 dolara? Za 450 dolara da li da je prodam? Ništa, stavit ću je ovako. Ne. Stavit ću je ovako. 500 dolara. To je to. Valjda će neko da je kupi za 500 dolara. Okej, 300 i nešto košta. Ajde da vidimo da imamo te sreće da neko kupi za 500 dolara. A verovatno hoće, pošto je sigurno, ono... Baš redka kartica, jer čim toliko košta, iskreno. Okej, iskreno da je prodamo i za 400, pa mi smo u velikom profitu, a ne za 500. Okej, još 10 osoba samo, još samo 10 osoba, ljudi, i da pređemo ovaj task. Ali ja ne mogu da verujem koju sam ja sličicu, ljudi, upravo dobio. Znači, ovo je haos. Pa vidite, ovo je bot. Kakva kartica, kakva kartica, bože! Gde uzmi, prijatelju, ovo od 500 dolara, brate mili? Da vam bi imali 900 dolara. Skoro 1000. Inače, da, ovdje možemo da zaposlimo nekog, ali trebamo da budemo level 10. Mi smo za sada level 7. Znači, imamo razne ovdje ljude koje možemo da zaposlimo. Uglavnom, čekaj da vidimo ovako. Kartice, samo za ovu karticu ima. Dobro. Ovo je figure, to ništa. Koliko je ovo? 4 sata popodne. Ajde, još 10 osoba da dođu. Mi ćemo da otvorimo još ovih kesica. Možda nas opet usere nešto dobro. Ništa, ljudi, neće me sad kartice ove, to je sličice. Ništa nisam dobio, ali nema veze. Uglavnom, otvorit ćemo još tri, da vidimo šta ćemo da dobijemo. Treba bi sad da otvorim i one druge, iskreno. Tamo još nisam dobio ni jednu, da kažem, ono, vrednu sličicu. Opa, evo je, 67 dolara. Nice, brate. Opa, još jedna iza nje. What the fuck? Šta je ovo, čoveče? Ove kesice su, brate, zakon. Najiskrenije je. Koliko smo mi zapravo sada ovde
dobili dobrih sličica. E. Sad ćemo još malo da završimo ovaj dan, tako da u sljedećem danu ćemo preći ovu misiju i da vidimo, možda više nećemo imati misije, da je ovo kao posljednja misija. Prijatelju, ne prolazi ovdje, ovdje ja radim. Molim te, gledaj ova. Šta prolazite ovdje pored kase, alo? Idite tamo, imate slobodan stol, pa igrajte. Ovaj se usmrdeo, brate. Koliko igra ovdje, brate, sedi. E, kupi prijatelju ovo od $500. Tavan, dok ne završimo dan, mi ćemo da otvorimo još ove tri kesice. Jer imam osjećaj ćemo da dobijemo sada ovdje nešto je veoma, veoma jako. Dobro, prva kesica ništa. Druga kesica 100%. Ajde, $4, dobro. Sad sigurno neće mi da ništa dobro, brate, jer smo dobili onu karticu $500 skoro, brate. To je to. Ništa nije dalo. Okej, okay, evo dolaze još. Čekaj, jel imam ja ovdje u kuti još? Imam, bre, još dosta, bre, ovih sličica. Čekaj, da otvorimo još dve. Okej, okay, 94 od 100. Ništa, završavamo dan. Ajmo da vidimo koliko smo u profitu. $157. Nice, brate. $660 imamo. Dan šesti. Otvaramo odmah našu radnju. I otvaramo odmah dve kesice. Jer je kao novi dan. Što znači da će da nam da nešto dobro. Zar ne? Ajmo da vidimo. Dobro, prva kesica ništa. Imamo tu dosta duplikata, ali nema veze. Trebamo sada da otvaramo i one nove kesice, da dobijemo tu isto neku dobru sličicu, iskreno. Okej, okay, ovdje ništa. Evo ga. Čekaj. Ja rekao kupio ovo od $500, brate. Kupio ovo od $2. Ništa, ajmo ovako. Stavit ćemo ovu, pošto imamo dve. To je to. I ostaće nam poslije da... Ostaće nam poslije još dve mušterije i mi ćemo da, to jest još tri mušterije i ujebote gledaj ovaj koliko kupio da pređemo ove misije. Okej, okay, koliko je spalo? $69. Okej, okay, $696 trenutno imamo. Prijatelju, kupi ovo od $500, molim te. Neće da kupi, brate, verovatno je mnogo skupa. A jebi ga, verovatno će se nađe neki koji će da kupi to. Tako neka stoji tamo. Okej, okay, još dve osobe, ljudi, da pređemo task. Ajmo da poređamo ovdje ove sličice. To je to. I ajmo sada kupimo, da kupimo ovaj, ove nove sličice, to jest ove, uzet ćemo ovako. To je to. Ok, i uzet ćemo ovaj jedan, da poređemo ovdje dole. A ovu drugu ćemo mi da otvaramo. To je to, i evo je posljednja mušterija, da pređemo misiju. Ok, 20.80, izvolite. To je to, pređene su misije, nemamo više misija, kao što možete vidjeti. Vjerovatno nećemo više ni da dobijemo ove misije, jer smo bukvalno sve prešli. Ok, 16 i 30. To je to. Ništa, ajmo mi da otvaramo ove kesice. Moramo ovdje nešto dobro da dobijemo, brate. Iskreno. Znači, ovdje za sad još nismo dobili nijednu dobru. E, ja iskreno treba da smanjim malo ovo. Stavit ću na 450. Moći će kupi neko. Ništa, ajmo sada proširimo radnju. Znači, dajemo $300. Imamo 712 trenutno. Tako da... Ok, ostalo nam je 412. Ok, samo ovaj deo ovdje mali, brate, nam se... Ja me zajebavaš, brate. Gledajte vi ovo. Samo ovaj ovdje mali deo nam se... Čekaj, ovo ćemo stavimo ovdje. A ovo ćemo stavimo ovdje. Za $30 samo ovaj ovdje mala ova kocka, brate mili. Ja sam tu očekivao, brate, će bude malo više, ali gle. Samo ovo. Pa mi će se useremo dok... Ljudi, mi će se useremo dok proširimo ovu našu radnju. Ništa, zato moramo da otvaramo ove sličice, dobijemo nešto dobro. Dobijemo neku dobru karticu i da stavimo da se prodaje. Prva ništa, ajmo dalje. Idemo. Druga ništa, otvaramo treću. Idemo, sad ćemo u treću da dobijemo. Ništa, treća ništa. Ajde, brate, daj mi neku karticu, dobro, jevate, gledamo. Ajmo ovako. Kad bi mogo sve odjednom da otvorim, brate, to bi bilo dobro. Opa, $7 neka bila kartica. Ok, dobili smo još jednu od $9. GG. Opa, $5, $5, $3. Dobro. Ok, $19 ukupno. $6. 3. Dobro. $24. Nice, brate. To je to. Pa mora da nas ukeje neka dobra, jebi ga. Mislim, nije nešto skupa, ali dobro. Nema veze, otvaramo dalje da vidimo. $501 imamo trenutno. Ok, ovdje sve duplikate smo dobili, brate mili. Opa, $12. Nice. To je to. Dobro. Ok, $18 smo zaradili za ovo. Ok, ovdje će karticom $9. Izvolite, prijatelju. To je to. $510 imamo. Ok, čekaj, imamo koje sad sličice ovdje možemo da stavimo. Koje imamo onako, da kažemo, duplo.
Ok, imamo ovu. Šta je tamo, nema više kesica, brate, koju kupuju po jednu. Ima, bre. $10, izvolite. Tačno si dao. To je to, $600 imamo. Ništa, ajmo da otvaramo, ljudi. Otvaramo, moramo dobijemo, znači iz ove cele kutije moramo dobijemo makar neku preko $50 karticu. A možda i nećemo. E sad, ne znam, na primjer, kad dobijem neku dobru karticu, na primjer, skupu, a imam je jednu samo, da li da stavim da prodajem ili ne, pišite mi u komentarima. Opa, evo je dobra kartica. Opa, još jedna dobra kartica. Nice. 1731 XP od 1810. Sad ćemo još malo level 8, iskreno do jaja. Sad ćemo onako još malo da završimo dan. Ok, šta smo radili u ovoj epizodi, jeste da smo produžili ovu našu malu radnju, kupili smo još jedan sto ovaj za igranje, dobili smo dosta dobrih kartica, čekaj da imamo ovako, čekaj da im poređamo po ceni. Ok, znači 67, 66, pa dobro brate, iskreno imamo dosta dobrih kartica, imamo onu od $300 brate. Ništa, čekaj da uslužimo ove, 14.80, ok. Ništa ljudi, ja ću ovdje završiti video, znači iskreno u profitu smo sada, u sljedećem klipu ćemo vidjeti šta ćemo kupiti, uglavnom sad smo evo prešli smo na level 8, tako da to bi bilo to što se tiče ovog gameplaya, nadam se da vam se svidio, ako jeste obavezno ostavite like, sub i kom, a mi se vidimo u sljedećem, a do tada jedan veliki, veliki pozdrav i aj čao!